Jedan NLP principa kaže da iskustvo ima strukturu. Šta to tačno znači? Šta god radili u životu, ako idemo ka određenom rezultatu, mi ćemo na kraju dobiti, ka određenom cilju, dobit ćemo određeni rezultat. Ili ćemo uspeti, ili nećemo uspeti. Dakle, ukoliko spremate ispit, izlazite na ispit, vi ćete dobiti rezultat položila, odnosno pao. Ukoliko aplicirate za posao, dobit ćete posao ili ćete izgubiti tu priliku. Ukoliko radite na nekom projektu, projekat će biti uspešan ili bezuspešan. I to je ono na što ljudi najčešće obraćaju pažnju. Ali zaboravljaju da svemu tome prethodi određena priprema, odnosno da su tu postojale određene pripremne radnje, da su postojali određeni akcioni koraci, da je postojao određen način razmišljanja i određen set veština koje je meni pomogao da dobijem rezultat, bio on pozitivan ili negativan. NLP analizira, dakle, ovakvu jednu situaciju kroz nešto što zovemo formula uspeha. Formula uspeha kaže da za svaki uspešno obavljen posao, odnosno za svaki uspeh, neophodno je preuzimati akcione korake. I to akcione korake na dnevnom nivou. Razmislite šta se dešava u projektima koji su vama danas važni. Da li svakodnevno nešto radite u vezi sa tim? To je prvi faktor. Drugi važan faktor je kako radite to što radite. Da li su vaše strategije dobre, da li su vaše strategije adekvatne i da li imate veštine koje su potrebne, dovoljno razvijene veštine koje su potrebne, da se ti akcioni koraci rade na pravi način. Može se desiti da pripremate ispit, a da u stvari vaša strategija učenja nije adekvatna. Može se desiti da aplicirate za posao, da odlazite na razgovor za posao, ali da prosto vaš način prezentacije, stavljanja fokusa na ono što je dobro i sklanjanje u stranu onoga što nije dobro, u stvari vas ometa da dobijete željeni rezultat. I treći, često i najvažniji faktor kada je reč o ovoj formuli, je u stvari kakav je vaš stav o situaciji u kojoj se nalazite. Kakav je vaš stav u projektu? Da li imate pozitivan stav? Da li mislite dakle, da vi jeste osoba za taj posao? Da li vi mislite da vi stvarno zaslužujete da položite ispit sada i u ovom roku? Ili mislite da kao dajte onako se provučem, provukao sam se ili onako ako me baš sreća ogreje i ako imam ako se zvezde poklope možda i prođem. Upravo taj treći faktor koji može biti i pozitivan i negativan može dominantno da utiče na konačni rezultat. Tako da evo moj predlog da uzmete i izanalizirate jedan projekat na kome danas radite. Kada kažem projekat, to može da bude nešto vrlo jednostavno i dakle kao što je obavljanje određenog zadatka ili može da bude nešto kompleksnije. Razmislite da li na dnevnom nivou preuzimate akcione korake, koje su sve veštine koje su potrebne da se taj projekat završi i da li radite na njihovom razvoju i kakav je vaš stav o tome. Stavite sve ovo u jednu jednačinu, pa možete evo da pogledate u tekstu koji se nalazi na našem blogu, izračunajte kakav je vaš faktor uspeha u tom projektu.